Oni su igrali ovako kako mi moramo da igramo, agresivno od početka i mi nismo odgovorili u napadu na to. Nismo primili veliko poena, pošto znali smo sve što oni radio, dobro smo se spremili za njih i jednostavno ne smemo ovako da odigramo utakmicu sad. Sad glave se još vruće, nećemo praviti sigurno analize, pošto igramo u nedelju već sa Solnokom i moramo brzo da zaboravimo sad ovaj poraz, sigurno boli, svaki poraz boli i to je to. Da, bili su agresivni, bio težak pas na Bobija i dobro su Bobija i zatvarili kad je dobio loptu. Sigurno moramo i to na to da se spremimo, pošto sad su i drugi timovi vide kako da igramo i moramo odgovornije i bekovi da odigramo. Tako da, to je to sad. Rekao sam, glave su vruće i teško sad da pravimo neko... Pa da. Pa, sigurno bio faul na kraju. Ja sam šutno i on skočio je i pao na mene. I sa druge strane, ne znam, Petva i šutno normalno, na kraju malo ga taknu Kalinić i dobio 3 poena sad. Oni su Olimpijakos, mi smo još uvijek zvezda i moramo da istrpimo to. Moramo prvo na ovu utakmicu da se spremimo šta je Solnoki. I onda idemo u Španiju. Sigurno ne idemo sa bijela zastava tamo i idemo tamo da dobijemo polako sad prvo Solnoki.